A gosti redakcije ovoga jutra su Zoran Vuletić, predsednik Građanskog demokratskog foruma, Đorđe Milićević, ministar bez portfelja u Vladi Republike Srbije, zadužen za odnose sa dijasporom, i Vladimir Marinković, osnivač Kongresa srpsko-američkog prijateljstva i član glavnog odbora SNS-a. Dobro jutro, hvala vam što ste došli u redakciju. Dobro jutro. E, dobro, čuli smo sada ove detalje istraživanja. Gospodine Vuletiću, da počnemo razgovor sa vama. I Kurir piše o tome, dakle, imali smo uvid u najnovije istraživanje u izborima u Beogradu, a kako se navodi, taj istraživački centar je zapravo bliži opoziciji. Međutim, rezultati pokazuju da Srpska napredna stranka beleži rast, dok neki delovi opozicije beleže pad. Kako komentarišete ovo? Dakle, za čak 8% je porasla popularnost SNS-a. Pa vidjet ćemo na izborima. To koliko je ta agencija bliža opoziciji govori podatak kako su oni pronašli sada volšebno 8% rasta za Srpsku naprednu stranku, rast za Branimira Nestorovića, a otprilike stagnacija ili nešto manje glasova za sve ostale. Tako da, pošto kod nas od medijske scene preko političke, sigurno ni što se istraživača tiče ne možemo da budemo pouzdani, nažalost, kažem, u te podatke. I u ostalom i prethodne iskustva su nam pokazala, koje su davala, recimo, različite agencije, prelazak cenzusa, Dverima, Zavetnicima i to ubedljivo. Dobro, svaka stranka to nekako koristi u sobstvene svrhe. I opozicija je imala prethodne izbore, gotovo svake, to da oni imaju nekakav rast, da mogu da pobede, evo, konkretno na beogradskim izborima, pa taj dan se pokaže nešto malo drugačije. Slažem se, ali recimo, kada je poslednji put neko uradio istraživanje, koju vrstu politike građani podržavaju. Ovde sad kad pogledamo, ne samo ovo, nego sva istraživanja, da li je Vučić uskočio rejting, kako stoji Đilas, koliko ima Nestorović i tako dalje. Apsolutno ne postoji ni jedno posebno dubinsko istraživanje da se vidi raspoloženje građana, koju oni to žele politiku i kako oni vide svoju budućnost, gde oni vide Srbiju za 5, 10 ili 15 godina i kako povezuju to sa životima svoje dece i kako onda mogu da zahtevaju od političara tu vrstu neku programa kada uporede šta žele njihova deca i koja je perspektiva za čitavo naše društvo. To nismo čuli godinama unazad. Godinama, deceniju, sigurno nismo unazad takvo istraživanje čuli, niti koga to ovde interesuje, pravo da vam kažem. Ali interesuje političare, šta mislite? Jer nismo to čuli, evo, konkretno, ni kada je reč o beogradskim izborima, mi nismo čuli kandidovanje tih lokalnih tema. Očigledno je da ne interesuje ni političare, zato što imamo ušančene dve strane. Imamo dva, ja tako volim da kažem, medijska kartela. Sa jedne strane imamo nacionalne frekvencije i sve ove televizije koje kreiraju većinsko javno mnjenje koje podržava vlast. I sa druge strane imamo medije United grupe koje formiraju opoziciono javno mnjenje. I sa treće strane imamo Kurir na Kablovskoj. Imamo Kurir na Kablovskoj, ima još par nekih manjih televizija. Nisam rekao da su sve televizije takve, ali ove dve, nažalost, ova dva centra dominantno kreiraju javno mnjenje. Sa jedne strane vlast, sa druge strane opozicije. I sada na ovoj opozicionoj strani, ukoliko vi niste prisutni na toj na tim medijima, ukoliko nije otvoren prozor za neki vaš stav, za bilo šta što oni procene, e, ova je opozicija, vi nemate šansu nikakvu u ovom našem podeljenom društvu po tom pitanju, u podeljenoj medijskoj sceni, da budete ozbiljan politički akter sa rezultatima i da namećete političke teme koje su neophodne i potrebne. Tako da, iz tog ugla, mi onda imamo medije kao političke aktere, a to je jako loše. A mediji rade i funkcionišu u skladu sa svojim poslovnim interesom. Ja nisam siguran da United grupi ne odgovara na ovako najjeftiniji i banalan način polarizacija. Sve što Vučić kaže danas, oni uveče to negiraju ili kontra, pa komentarišu pre podne šta je Vučić rekao ujutru, a sutra ujutru šta je neko rekao odgovorio uveče. E onda su se tome prilagodili opozicioni političari i mi imamo zaluđivanje građana, zaluđivanje birača i mene ne čude onda ovakvi rezultati anketa koji su možda i tačni. Dobro, ali gospodine Milićeviću, da li ovaj porast od 8% podrške za SNS možemo da tumačimo i kao uticaj toga da je SPS sada deo te koalicije za beogradske izbore? Moram reći da nisam imao prilike da vidim istraživanje i ne govorim o, ne mogu da jasno i precizno govorim o stvarima koje nisam imao priliku da pogledam i da izanaliziram, ali sam duboko ubeđen u nekoliko stvari. Dakle, nikada nemojte da potcenjujete građane Srbije.
u smislu da građani Srbije nemaju percepciju, nemaju jasnu predstavu šta, koji, na koji način radi. Ko je spreman da preuzme odgovornost i da sagledaju rezultate. Prosto da prepoznaju ono što jesu njihovi prioriteti. Da prepoznaju i da na pravi način na izborima, kroz svoju volju, demokratija se ostvaruje na izborima i niko nema pravo da se igra sa izbornom voljom građana. Dakle, da na izborima vrednuju rezultate, da ih razdvoje rezultate koji su vidljivi, koji su prepoznatljivi od onoga što jeste na neki način, znači, znate, politička kalkulacija ili politička magla. Ono što je uvek partijski i lični interes iznad onoga što jeste opšti interes. Da li se nameće, ozbiljni ste uvek, znate, onoliko koliko radite. Ozbiljni ste onoliko koliko ste spremni da preuzmete odgovornost i koliko ste spremni da, ne bih ja rekao da nema, znate, komunikacije. Ako radite, ako razgovarate sa građanima, onda ste svesni situacije i onda građani imaju prilike da sagledaju vaše rezultate, da vam sugerišu, da vam daju određene predloge. Vrsta politike ne može da se nameće kroz medije. Ja tu ne mogu da se složim iz jednog prostog razloga, zato što, malo što sam rekao na početku, nemojte nikada da podcenjujete građane da oni ne mogu da prepoznaju. I kada govorimo o vrsti politike, ja sam o tome upravo govorio tokom izborne kampanje. Suštinski da, postoje razlike kada govorimo o onom suštinskom političkom delovanju u smislu nacionalnih i državnih interesa. I jasno smo govorili. Dakle, da, vladajuća koalicija ima jasan stav po pitanju nacionalnih i državnih interesa. Kada kažem nacionalni i državni interesi, naravno, pitanje Kosova i Metohije, naravno, odnos prema Republici Srpskoj, prema građanima iz Republike Srpske, pitanje sankcija Rusiji, da, tu se suštinski razlikujemo. I ne postoji, kada govorimo o opoziciji, tu ne postoji, pokušano je da se predstavi tokom izborne kampanje da postoje nekakve kolone. Nema tu jedne, druge ili treće kolone kada govorimo o predstavnicima opozicije. Sve je to jedna kolona i sve je to jedan jasan stav. I sve je to jedan, kako da kažem, vlasnik. Pomenuli ste medije. I ja nikada nisam, znate, ne mislim, naravno, ne upućujem to vama, to prosto vi ste izneli svoj stav, ali nikada nisam delio medije na nezavisne i na zavisne. Zato što uvijek polazimo od toga da je... Ja nisam rekao da su nezavisne. Ne kažem da ste vi rekli, ja kažem da ja nisam delio. Dakle, polazimo od toga da je strategija o privatizaciji medija, ako se sećate, napravljena na 2000. godine. Da su nakon toga privatizovani svi mediji. I mi smo mnogo puta tokom razgovora, kada govorimo o tome koji mediji su bliži, ne znam, vladajućoj koaliciji, koji mediji su bliži opoziciji, govorili, čekajte, mediji moraju da budu autonomni i slobodni. Ako ste 2000. godine insistirali na tome, hteli ste kapitalizam, hteli ste da privatizujete medije, odakle danas potreba da se na bilo koji način mešate u uređivačku politiku medija? I kada govorimo konkretno o određenim medijima koji su pomenuti, imate izveštaj ODIR-a koji je jako objektivan i koji upravo govori o, kada je reč o medijima, kada je reč o sferi medija, oblasti medija, govori, imajte dve preporuke. Jedna preporuka je upravo usmjerena ka United Grupi. Dakle, za razliku od prethodnog izveštaja koji je imao pet preporuka u oblasti medija, sada imate dve preporuke. Jedna preporuka je usmjerena ka United Grupi, koja nije imala, podsjetit ću, uravnotežen pristup tokom izborne kampanje. Dakle, vi tamo niste mogli biti prisutni tokom izborne kampanje i da ste, pojednostavljeno rečeno, platili termin. Ali ste imali sa druge strane kampanju koja je kroz dokumentarne neke programe, kroz određene priloge, usmerena bila protiv vladajuće koalicije, protiv onoga što čini i radi vladajuće koalicije. Dobro, ali nije ni opozicija toliko prisutna na nacionalnim frekvencijama? Pa prisutna je taman onoliko koliko ja, moram da vam priznam. Evo, ja sam prisutni. Apsolutno prisutni. Pa, ima mogućnost na javnom servisu, dakle, tamo možemo čuti stavove opozicije, ali na nekim drugim nacionalnim frekvencijama. Ako govori se o konceptu, uređivačkom konceptu, nemoguće je na RTS-u čuti neke stvari koje je neophodno čuti. Nemoguće je čuti detaljan izveštaj. Evo, pohvalio se gospodin Milićević, kaže, izveštaj ODIR-a je bio odličan. Izveštaj ODIR-a nikad gori nije bio što se tiče završenih izbora. Ali ne možete vi da utičete na izveštaj. Da ne ulazimo sada u detalje izveštaja ODIR-a. Ovi ljudi koji gledaju RTS pojma nemaju o tim stvarima. Pojma nemaju da se desila Mala Krsna, recimo.
pojma nemaju da je juče Sileđija jedan tamo napadao reportere i vaše kolege sa neke druge televizije zato što su otišli da snime prilog na novo asfaltiranoj ulici u znak zahvalnosti što su menjali adrese da pređu na Voždovac. Dobro, jel moram ja da slušam ove gluposti kad god dođem? Samo da vas pitam nešto, izvinite. Jel ja moram da slušam ove gluposti kad god dođem kod vaš u studiju? Čovjek definitivno ima... Znate kako, mi smo rekli smo i treća strana. Na sve može da se čuje i svako ima priliku da odgovori. Ali čekajte, vi ste ovde iznosite po ko zna koji put frustracije prema vladajućoj koaliciji, frustracije prema Aleksandru Vučiću, prema onome što čini i radi vladajuća koalicija. Pa to je strašno. Pa jeste vi videli prilog na lokalu juče? Jeste vi učlanili u ovo? Nemojte vi da brinete za mene, brinite vi za vas. Ja sam vama rekao, vi smatrate da mnogo vredite. Jeste se učlanili vi ovaj narodni, sve narodne... Da prekinemo ovaj duel, gospodine Marinkoviću, je li vi imate utisak da postoji tako jasno podeljena medijska scena? Je li imamo prilike na javnom servisu? Možda, vidite koliko vredite. Možda taj put vaš do tog pokreta da ide preko radikala. Možda preko Šešelja. Ma nemojte vi da brinete za pokret. Da krenete vi, Dačić, prvo ko Šešelja, pa onda u narodni pokret. Kada dođe profesor Vojislav Šešelj, vi ćete to njemu da kažete. A ja vam ne znam. Gospodine Milićević, ako možemo... Šta ste vi rekli, kad ste imali prilike, kome šta da kažete? Šta je vama? Možemo čujemo samo gospodina Marinkovića. Izađete na izbore, rekao sam vam prošli put. Pokažete koliko vredite. Kad ste posljednji put izašli na izbore, proveli vaše mišljenje? Nemojte vi o meni da brinete i o mom mišljenju. Odgovorite na ovo što ja vas pitam. Uf, ja se sad uplašio. O, pa nemojte. Na koji način da odgovorim? Nemojte, nemojte da se Gospodine Marinković, izvolite. Evo, ja sam, mislim, drugi put u proteklih desetak dana ovde kod vas na televiziji. Eto, drugi put sam... Vidite sučeljavanje stavova, kako? Opet tu je i gospodin Zoran Vuletić, tako da to je primjer i sa mnogim ljudima koji su članovi i predstavnici opozicionih stranaka. Tako da ja... Ali ne u medijima United grupe i ne toliko često na televizijama sa nacionalnom frekvencijom. Ili imate takav utisak kao što je rekao gospodin Vuletić? Pa ja apsolutno nemam taj utisak koji definiše da je nekome nešto ovde zabranjeno i da se nešto radi sa bilo kakvom namerom. Ako pogledajte realno i ako pogledajte stvarno statistiku, ajde sad mislim ozbiljno da razgovaramo bez nekih fraza, floskula političkih, vidjet ćete da je stepen te vrste demokratije i mogućnosti da ljudi kažu šta imaju i jednostavno da to promovišu u javnosti, u medijima na jednom visokom nivou. I to pokazuju svakodnevni primjeri razno raznih gostovanja, saopštenja, svega onoga. Evo, kad govorimo o opoziciji, nekako meni je ovo, ministar Milićević je govorio i o ovom izveštaju ODIR-a, meni je i ta priča danas potpuno pase, jer mi moramo da se bavimo ozbiljnijim stvarima u narednom periodu, a ne nekako čini mi se da nas stalno vraćaju ljudi iz opozicije, s obzirom da se vratim na početak vaše teme koje ste delegirali, vraćaju nas na ODIR, vraćaju nas na Evropski parlament, na raznorazne rezolucije, na raznorazno gubljenje vremena, a nas očekuje toliko posla u naredne 4 godine, upravo po pitanju ispunjenja, implementacije političke platforme koje je Srpska napredna stranka, naravno, zajedno sa koalicionim partnerima, definisala u izbornoj kampanji prošle godine. I tu je ta ključna razlika. Vi kažete politička cena je onako stondirana. Pa naravno da jeste. Kad se opozicioni lideri i opozicioni prvaci bave samo Evropskim parlamentom, idu tužakaju ovu zemlju i bave se time, a ti opozicioni mediji čiji vlasnici su i finansijeri, odnosno i vlasnici određenih političkih partija, zapošljavaju ljude koji su čelnici tih partija. Znači, njima je ključni zadatak da ruše ono što jeste personifikacija upravo političke platforme naše, a to je vođenje samostalne i nezavisne politike, očuvanje vitalnih nacionalnih interesa, izgradnja infrastrukture, izgradnja ove zemlje. To što oni nemaju političku platformu i to što su oni odustali od toga da se kroz političku platformu bore za vlast, što jeste legitimno, jer vi danas, evo, pogledajte mi o čemu danas govorim.
umjesto da govorimo o tome da li je i kako ćemo da realizujemo Expo 2027. Da li je bolje da imamo investicije iz Kine ili Amerike ili Nemačke? Kako ćemo da se ponašamo po pitanju ove jučerašnje sramne odluke koja je donesena na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija da se ne pusti i da se ne dozvoli da se govori o posljedicama i o legitimitetu i legalitetu NATO agresije koja je izvedena na Srbiju 1999. godine. Mi se bavimo dan danas, pazite, 17. decembar, kad je bio. Mislim, postavite sebi pitanje gde živite, u kom veku živite. Mi treba da obezbedimo radna mesta za ljude. Treba da obezbedimo nove fabrike. 62% ukupnih stranih direktnih investicija je danas u Srbiji. I umjesto da pokušamo da nađemo politički minimum nekog konsenzusa, da se dogovorimo oko vitalnih nacionalnih pitanja, mi ćemo, očigledno će za njih tema biti i dalje ODIR, OEPS, Evropski parlament, narednih meseci, zato što nemaju ekonomski program, nemaju nikakav nacionalni program, nemaju ništa što mogu da... I onda se pravi ta lažna slika te takozvane polarizacije. Apsolutno ovdje ništa nije polarizovano. Imate glasnu manjinu, koja iskoristi priliku, dođe na medije, hvala Bogu, neka, nemamo nikakav problem sa tim, i koja pravi veliku buku oko onih pitanja koje apsolutno nisu u interesu građana Srbije i koje ne zanimaju građane Srbije. I to je suština. Ne to što nema ko da ponudi političku platformu. Mi kao stranka, kao Srpska napredna stranka, zajedno sa našim koalicionim partnerima i tekako na dnevnom nivou pokazujemo šta je politička platforma i šta je naš plan za Srbiju. Ne za naredne 4 godine, nego za narednih nekoliko decenija. Dobro, ali nam treba i vlada koju još uvek čekamo. Dakle, još uvek nemamo ime mandatara, još uvek se čeka na to što jeste sve u predviđenim rokovima, ali ako imamo toliko posla, što već nismo... A šta je sporno za naredne 4 godine, s obzirom da je predsjednik rekao da naredne 4 godine neće biti izbora. Znači, sve što su tražili kao opozicija, njima je dato. Dati su im izbori. Da ne govorim o tome, Đorđe Milićević to jako dobro zna, o izbornim uslovima, koliko se izašlo u susretu proteklih 5 ili 6 godina. I naravno da je sad suštinski značajno da personalna rešenja budu najbolja moguća kako bi svi planovi ove države mogli da se naravno implementiraju na najbolji mogući način. Zašto je sad problem u 7, 10 ili 15 dana ako će, naravno, kada se to dogodi, da to bude jedna vlada koja će biti bolja od prethodne i koja će imati kapacitet da implementira... Hoće da nas izvede ta vlada iz Saveta Evrope? Jel planirate i to da uradite? Pa prvo ja ne planiram da odgovaram tu na vaša pitanja. Uradit će se ono što je najbolje za naše. Planirate da radite, da pravite Expo, a da izvedete Srbiju iz Saveta Evrope. To zavisi od članstva takozvanog Kosova u Savetu Evrope. Da li ste se možda zapitali i da li ste govorili u javnosti uopšte o tome i da li ste pogledali pravila. Ovo sam ovako Savete... retorički, nisam vam dao reč sada ja da još pola sata pričam. Ne, dajte... ne, ali gospodine Vuletiću. Znate šta, delegirate ja neko reč. Pitanje. Ne... A delegiram... Znači, govorite o potencijalnoj posljedici, a ne govorite o uzroku. Marinkoviću, ja se konačno kažete... sa vama delom složio da treba čekajte, pomenuti... Pa vi, pa i Expo i sve te stvari. Vi ne kažete da li je sramno ili nije sramno to što uopšte se razgovara o tome i zašto je podnešen izveštaj Dore Bakojani o potencijalnom članstvu takozvanog Kosova u Savetu Evrope, zašto vi jako dobro znate, pošto znam da ste pravnik i advokat, jel tako? Znači, vi jako dobro znate da takozvano Kosovo nema apsolutno nikakvo pravo, nikakvu mogućnost da bude ni pridruženi, a kamoli punopravni član Saveta. Možemo da se vratimo sada na pitanje izbora uopšte, jer o ovoj temi Saveta Evrope, Kosovo i Srbije smo razgovarali u prethodnom satu. To vas ne zanima. Izvinite, ali jesu ovo teme izborne? Ali kako ako je ovo pitanje beogradskih izbora? Zašto se stalno vraćaju te republičke teme na taj nivo? Prošli put kad smo razgovarali,
ali njihov kandidat za gradonačelnika Šapić je rekao ovim rečima: beogradski izbori su pretvoreni u odbranu vitalnih nacionalnih interesa i odbranu Kosova. I tu retoriku je i opozicija usvojila. Nije, nažalost nije. Hoću da kažem da je trebalo da usvoji, zato što je to teren na kom opozicija ima mnogo više argumenata nego vladajuća koalicija. Kad vladajuća koalicija lepi ove izdajničke etikete svima, pa ova dva gospodina ovde u studiju, ja ne znam da li su u Šešeljevoj stranci, pošto ta retorika koja ide ka opoziciji, kao opoziciji je neprimerena. Znači, ne može tako da se komunicira. Šta to znači? Dobro, mi vama nismo rekli da ste vi pripadate Đilasovoj stranci. Ne možete, zato što ja nisam završio. Sad ću, samo da damo još minut gospodinu Vuletiću. Ja sam postavila pitanje, dakle... Zvolite da završim. Počinje se i završa, gospodine Marinković. Ja sam isto korektan. Počinje se i završa sa jednim te istim tezama, sa jednom te istom matricom. Ja nisam završio. Da razumem, nema tu dijaloga. I onda nas pitaju zašto nema dijaloga. Ne, ne. Šta je politika? Jel hoćete da onda nastave njih dvojica da pričaju do kraja misije? Višeglasje. Ajde da čujemo gospodine Vuletiću. Ne možete da me prekinete, Milićević. Ne čujemo lokalne teme na beogradskim izborima. Znači, pričaju... Nemoguće je pričati o perspektivama Srbije van Evropske unije. Apsolutno nemoguće. Ova retorika koju mi imamo ovih dana, posebno oko 24. marta i obeležavanja početka bombardovanja SR Jugoslavije, na takav način posle 25 godina govoriti je nenormalno, ljudi. Svi znamo šta se dogodilo. U Japanu, nakon dve atomske bombe na Hirošimu i Nagasaki, na spomeniku u Hirošimi, ja mislim da piše... Naučili smo, nećemo više napraviti te greške. Japanci su napisali. Ja mislim da mi moramo da izađemo iz toga. Nemci koji su okupirali bili celu Evropu, koji su bili poraženi na kraju drugog svjetskog rata... A nismo mi kao Japan bili uz naciste, gospodine Vuletiću. Nakon 10 godina... Nemojte, molim vas, takve... Nakon 10 godina su... Nemojte, molim vas, takve komparacije da pravite. Nakon 10 godina su dolazili na Jadransko more, na odmore. Znači, nakon 25 godina... Ali je pitanje koliko takva politika ima podršku među građanima. Danas to na kraju vidimo, a gospodine Milićević... Ima onoliko koliko se indukuje. Kako misle oni da prave ekspid i izađu iz Savete Evrope? To se lepo pokaže sve na izborima. I ako u današnjem kuriru imamo istraživanje da se trećina abstinenata privlači oko koalicije, oko Vučića, šta mislite da je to što je probudilo te abstinente u ovom trenutku? Ja sam vam rekao, nemojte nikada da potcenjujete građane Srbije. Ali ovde je provučeno mnogo tema. Ja moram po rečenicu, izvinite, o svakoj temi. Gospodin Marinković, ja se u potpunosti slažem sa vama. Niste samo shvatili šta, možda niste čuli šta sam želeo da kažem. Dakle, ovde se pokušava nametnuti tema izbornih uslova. Na meni kao odgovornom i ozbiljnom predstavniku vladajuće koalicije izvršne vlasti je uvek da kažem da mi smo spremni na dijalog. I zato mi govorimo, gospodine Marinković, o izbornim uslovima i zato mi govorimo o izveštaju ODIR-a. Da ne bude da vi ne želite da implementirate. Ne, mi želimo razgovor, mi želimo dijalog. Predsjednica Narodne skupštine rekla, imate pruženu ruku, izvolite, nastavljamo dijalog, nastavljamo da radimo zajedno na implementaciji izbornih uslova. Zašto? Zato što tu dolazimo do beogradskih izbora. Milićević, vi biste i dalje ODIR-u umjesto da ovo što je Šapić predložio. Tu dolazimo do izbornih... Čekajte, čoveče, da kažem nešto, dozvolite. Jel vi prihvatate francusko-nemački plan? Ja, vidite njega, molim vas. To je Šapić nametno, nisam ja. Pustite, sačekajte. Ne, ne, ali odgovorite. Kad dođe Šapić, vi ćete sad... Ne, ne, ali vi ste ministar, da li prihvatate plan ili ne? Ne, ne, rekao sam vam prošli put, čoveče, postavljate stalno... Kako mislite onda da idete u Evropsku uniju? To je deo poglavlja 35. Ovako, znači, pokušava se sve vreme nametnuti. Vidite ovo gospodina koji sedi pored mene. Vidimo ga svi. On zastupa tu ideologiju Dragana Đilasa. Koalicija okupljena oko Dragana Đilasa. To je sramno. To je bestidno. Pomenuli ste godišnicu NATO agresije. Pa čekajte, ta koalicija je došla na spomenik Milice Rakić i najstrašnije politizovala taj datum. Ali njima je važna simbolika. Njima je važan 28. jun. Njima je važan datum kada je na godišnicu NATO agresije Priština nagrađena da od statusa posmatrača dobije status pridruženog člana u parlamentarnoj skupštini NATO-a. I to simbolično na godišnicu NATO agresije. I oni stalno imaju tu simboliku, znate, i kroz to vam šalju određene poruke. I kažu, Srbija je kriva zato što su stradali građani. Čekajte, to je sramno. To je bestidno. Kriv je Slobodan Milošević i SPS.
i politika radikala je SNS-a iz 90-ih. Vi ste krivi i za gubitak Kosova i Krajine i raseljavanje Srba sa svih bivših Jugoslavija. Tako što ste otpisali i odbacili glasove Srba sa prostora Kosova i Metohije. Vi ste bili na vlasti od 2000... Kako vas nije sramota, došli ste nasilnim putem na vlast, spalili Skupštinu, pa šta hoćete? Na izborima koje ste pokrali 24. septembra... Ko pokrao izbore, odbacili ste ljude sa prostora Kosova i Metohije, rekli ste vaši glasovi ne važe. Vaš kolega Šešelj je to rekao u prošlem razgovoru. I onda dolazite na to da čovjek šalje poruku. Država, kaže, je odgovorna za agresiju. Čekajte, država koja ne brani svoj narod, koja nema nezavisnost, je šta drugo osim gubernija, šta drugo osim kolonija velikih imperija. I to je ono što žele da nam prostavlja. Takvu poruku nam šalju ovakvi predstavnici. A danas je kakva situacija da pobegne? Narod ste vi napali sa vašom politikom. Nezavisnu i suverenu politiku. I samostalnost i nezavisnost ne može niko da vam oduzme. Suština vođenja države je upravo u toj samostalnosti. I to je ono protiv čega se bore ovakvi. To je ono što ovakvi žele u politici. Da šetaju po zapadu, da se nude, da budu poslušnici, da budu podanici, da sve sprovode, osim onoga što jesu interesi i onoga što jeste volja građana Srbije. Ja vam zato kažem, bili ste na vlasti od 2004. Mi smo i prošlost, i sadašnjost, i budućnost. A je li onda put Srbije ide ka evropskoj? Iste prošlost, gde god da ste. Prošlost, sadašnjost, budućnost. Vas nema nigde. Gde je vaše ime, gde je vaše ovdje istraživanje? Nemamo još mnogo vremena, molim vas, samo još 2 minuta. Da iskoristimo maksimalno vreme, da se nadovežem na to o čemu je govorio gospodin Milićević. Dakle, neki ljudi u ovoj zemlji ne mogu da shvate, očigledno, evo i posle 10 godina vršenja vlasti Srpske napredne stranke i koalicionih partnera, da Srbija više nije ničiji prelat, da mi nismo nikakva vazalska zemlja i da jednostavno smo svoju politiku usmerili na politiku neutralnosti i politiku vođenja nezavisne i samostalne politike. Ja sam konstendiran onim čime je ono o čemu je govorio gospodin Vuletić u smislu poređenja Japana i japanskog slučaja sa Srbijom i sa 24. martom i obeležavanjem 25. godišnjice NATO agresije, gde je nekoliko hiljada ljudi, civila, vojnika izgubilo svoj život. Ja znam da... Imate li popis tih nekoliko hiljada? Samo moment. Samo ovo moram da kažem. Pa nema tog popisa. Zamislite koje su to reči. Ovo je uvreda. Da li smo mi ludi da posle 25 godina na to obeležavamo. Pa hoćete da kažete Jevrejima da 75-80 godina posle Holokausta ne treba i smanjenim intenzitetom da se sećaju da obeležavaju Holokaust? Hoćete to da kažete? Hoću da kažem da ne možete vi. Hoćete da kažete našim građanima da treba... ne možete vi da obeležavate sa rečima, nećemo sa zlikovcima da imamo posla. Ja sam prvi ovde saradnju između Srbije i Sjedinjenih Američkih Država. Prvi. Ali prvenstveno i prioritetan mi je interes naše države, našeg naroda, da sarađujemo, da gledamo u budućnost, da se okrenemo pragmatičnim interesima i izgradnjom bilateralnih odnosa sa svima koji to žele i koji gledaju na Srbiju kao na ravnopravnu zemlju. Ali daleko od toga da to podrazumeva kolektivno brisanje, pamćenje ovog naroda i sve ono što se dogodilo. To apsolutno i ovaj narod ne podržava i mi nećemo dozvoliti. Hvala vam najlepše što ste bili gosti redakcije ovoga jutra. I to su ta dva koncepta. Uvijek se nekako jasno. Ali uvijek se nekako vratimo na te 90-te, a ja bih da pričam o 2024. i 2027. Zato što nisu procesuirane u našoj javnosti. Da jesu, radikali jeste bili odavno i to reći. Milićević, ja nemamo nikakve veze. Nema, ali nekako te rane nikako da zacele u našem društvu. Hvala vam najlepše. Nastavljamo dalje.